Dragi naši pacijenti, veliki pozdrav iz Novog Sada od doktorice Ivane i moje malenkosti. Sa nama je jedna naša pacijentkinja, Draga, sa kojom se družimo već duži niz godina. Naime, ona se javila kod nas pre, ja ne znam, oko 2015. godine, 14. sad već ne znam tačno, imala je parodontopatične zube i tada smo mi te zube spašavali. Zapravo bila je terapija da se po svaku cenu spašavaju, da im produžimo vek trajanja, tako bilo. Mi smo to čistili laserom, čistili smo, u stvari, i doktorica Ivana je čistila džepove laserom i zube smo te splintirali, tako da su oni ostali još koju godinu. I onda posle toga se javila opet kod nas posle 3, 4, 5 godina i na kraju smo se odlučili da uradimo jednu vilicu po vilicu, pa smo izvadili zube iz gornje vilice i ugradili implantate i napravili joj zubni most od keramike. To je bilo pre oko 3 godine. Tako, 3, 4, to je bilo sam. Tako da ona je već sad ide 3, 4 godine sa tim implantatima i zubima. A dole smo sada uradili implantate i zube, to ćemo vam sada prikazati. I doktorica Ivana će vam objasniti šta smo mi to radili i čućete od naše pacijentkinje kako ide s tim implantatima, se to može izdržati s time ili je to naporno i sve tako, važi? Ništa, znači s Miška ja smo se družila jako dugo. Sada pacijentkinja ima na 4 implantata gore i dole metalokeramičke hibridne radove, znači most metalokeramički. Boja je skroz prirodna, C1 smo izabrali. Znači nisu jako svjetli zubi, jel? Ne, nisu jako svjetli zubi. Ali deluje da su. Da, mislim, sve zavisi od pacijenta do pacijenta i kako imate ten i boju kose i očiju. Znači boja mora individualno da se bira, naravno ko šta voli i želi, ali ovaj put smo hteli da to budu što prirodniji zubi i u tome smo i uspeli. Samo možete da vidite, mislim, samo možete da mi vi reći kako vam je bilo, mislim, od tog prvog puta kad smo se videli, dok smo radili laser, pa sad sve do sada. Sve je bilo odlično. Što najvažnije, ubili ste strah u meni, a što se tiče zuba, nikakav osjećaj. Znači kao da su moji, najnormalnije, uopšte nema čovjek osjećaj da to, da je strano telo, kako već da je veštačko. Za te gornje, tu ste sad već 3-4 godine. Gornje, da, to je super, evo sad se privikavam i na ove donje, već sam navukle, nema tu šta. Za našu pacijentku je to bilo dosta važno, pošto se ona bavi muzikom, u tom je, da kažem, poslu, tako da nije samo estetika, već sami izgovor i, da kažem, pevanje, tako da kako je tu ovaj što se... Odlično. Može se to, ja, bez problema. Ide tako. Znači, isprobani su što stiče. Isprobani odmah. Isprobani, da. Da, možete da pogledate malo, eto, izbliza kako to malo osmeh izgleda naše pacijentkinje. Da. Jeste vi zadovoljni estetski sa tom gornjom kako? Da. Jeste, jel? Da, odlično, odlično, tako da, eto, da. Obe su odlične. Da, odlično. Obe su dobre, može se s njima, jel? Ma kako? Da. Tako da, eto, još jedan slučaj, vam prikazujemo i idemo dalje, vidimo se kod nas u Novom Sadu. Prijetno.